Najvažnije teme iz štampe ovog jutra komentarišemo sa profesorom Filozofskog fakulteta u Beogradu, Ognjenom Radonjićem. Profesore, dobro jutro. Hvala vam što ste ovde sa nama. Juče je predstavljen taj najavljeni plan za budućnost Srbije, skok u budućnost do 2027. godine. Za početak, kako uopšte tumačite da se u ovom trenutku, nakon izbora, kada i dalje traje za deo makar javnosti i građana ta postizborna kriza, da se sada izlazi sa tim velikim planom, investicionim planom za budućnost? Pa pravovremeno, kako da vam kažem, to jeste. Mislim, strategija da što ta budućnost, kao što je bliža, to je dalje. Jer što mi brže trčimo u budućnost, nama je ona postaje sve dalje. I ovakvih planova o nekakvom kvantnom skoku mi smo čuli već, mislim, dosta puta. Sad vidim da se to javlja i pod nekim imenima, kao Maršalov plan ili neki novi New Deal i tako dalje. Ali tu u svemu ima i neke simbolike, jer Maršalov plan je bio plan pomoći Amerike za razrušenu Evropu. A da bi prosto ne samo da bi se ona Evropa ekonomski podigla i bila kredibilan ekonomski partner, nego i kredibilan politički partner, jer je tada ova Evropa bila važna brana u nadiranju komunizma. A mi i ovde dalje osjećamo ruske uticaje sa jedne strane, a sa druge strane onda ispada da vi priznajete da je vaša privreda razrušena. A New Deal je isto bio jedan, da kažem, skup javnih fiskalnih politika za podršku nakon velike recesije, odnosno velikog berzanskog pada 30. godina prošlog veka, gde je bilo problema velike nezaposlenosti, siromaštva i tako dalje. E pa sad, ako je vaša privreda balkanski tigar, onda se pitamo šta će vama Maršalov plan ili New Deal i tako dalje. E sad, ono, kada me pitate ovakva pitanja, se uvek setim onoga, kako zove, da ćemo mi da izvozimo pileće nogice, a da ćemo da proizvodimo leteće automobile. Eto, pa to, meni sve to deluje kao priča o letećim automobilima. A vam deluje kao priča o letećim automobilima da će prosečna plata 2027. biti 1400 evra, prosečna penzija 650, minimalac 650. Pa ajde sad izračunite, recimo, ako vi posmatrate period 2012-2022. otprilike, vi ste tada kumulativno porasli za nešto više od 30%. Znači, oko 3% godišnje smo mi u proseku, BDP je rastao u tih 10 godina. E sad vi, znači, kažete, kako ste rekli, za narednih 4 godine da će porasti sa... Pa 3 u stvari, da. Prosečna plata na koliko? 1400 evra će biti prosečna plata, penzija 650. Pa to je, znači, treba da poraste, koliko sad je 800 otprilike evra, nešto više od 800 evra, treba poraste za nekih 100%. Kako, znači, vi sad hoćete da rastete 20% godišnje, a vi ste u prethodnih 10 godina rasli 3% godišnje. Kako? Ali kada čujemo da koliko će biti... Mislim, to je evo ta elementarna logika. E, ajde da uđemo onda u tu logiku. Ono što je također rečeno je da se predsjednik nada da će 2027. godine BDP biti do 100 milijardi, kako je on rekao, što je 3 puta više nego što je bilo 2013. godine, čini mi se. Vi ste pisali tekst za velike priče pre nekoliko meseci, ja mislim, on se zvao Istina o srpskom BDP-u i govorili ste o toj razlici između realnog i nominalnog BDP-a, objašnjavali ste zapravo šta znači ono što čujemo na televiziji, a šta je realnost. Možete sada to da primenite i na ovo što je rečeno za tih 100 milijardi? Pa realni BDP vam govori o kako se kreće vaša realna proizvodna moć, a nominalni BDP u sebi sadrži tekuće cene, tako da vama nominalni BDP može da raste i brže od BDP-a zemalja u okruženju ako imate veću stopu inflacije. Mi smo u posljednje 2 godine imali jednu od najvećih inflacija u Evropi. Prošle godine 15%, ove godine 12%. U tom smislu jesmo prvaci i na taj način se zapravo taj nominalni BDP preuveličava. Kad gledate realni BDP, to vam je ovo čemu sam vam rekao. Znači, mi u posljednjih 10 godina rastemo
oko 3%, nešto manje od 3% godišnje. I sada u ekonomiji postoji jedan efekat koji se zove efekat sustizanja, a to je kad ste vi na nižem nivou razvoja da se za vas pretpostavlja da ćete za svaku jedinicu investicija brže rasti od onih zemalja koji su na višem nivou razvoja od sebe. I sad vi ako sebe poredite sa zemljama centralne i istočne Evrope koje su 2013. bile na višem nivou razvoja, gledano po BDP-u po glavi stanovnika, i recimo Rumunija, Bugarska, Hrvatska i Mađarska, i vi vidite da kako vreme odmiče da vi sve više i više zaostajete za njima. Znači, nasuprot tom efektu sustizanja koje je očekivan u ekonomiji, vi imate zapravo dodatne divergencije, dodatno zaostajanje, da će vama čak i sutra da vi rastete brže od tih ekonomije, trebaće vam decenije da ih stignete. A sad ovo da se do 2027. za neki 3-4 godine vaš BDP poveća za nekih 50%. Pa to je nemoguće. Prosto je nemoguće. A kada se kaže da je... I posebno u ovim uslovima, jel, da vi imate jedno potpuno obrazovno, zdravstveno posrnuće, demografsko posrnuće. A bilo je reči i o svemu tome. Evo, recimo, kada je reč o demografskom posrnuću, nije se govorilo, odnosno bilo je ovih nekih filmova koji su se puštali gde su građani govorili kako nisu otišli iz zemlje jer su mogli da nađu posao i tako dalje, ali bilo je priče o populacionoj politici. Jedan deo je bio posvećen tome da će sva porodilišta biti obnovljena u naredne 3 do 4 godine i nekako se činilo da je akcenat stavljen na to usled svega što se dešava poslednjih dana, žene koje je preminulo dete u bolnici u Sremskoj Mitrovici, nasilja koje je ona pretrpela. Kako objašnjavate to da je državi toliko stalo do populacione politike, najavili su i povećanje davanja za prvo i drugo dete, a da se ne radi ništa po pitanju suzbijanja onoga što porodilje trpe u porodilištima? Ako znamo da svaka deseta žena neće da rodi drugo dete upravo zbog toga, pa, znate šta, mislim, to je bilo priča o nekim veštačkoj inteligenciji, superkompjuterima i tako dalje. Kako vi pričate o veštačkoj inteligenciji kad vi zapravo ovde ne vodite računa o običnom čoveku? Jer da biste imali veštačku inteligenciju, vi morate da imate prethodno čoveka. Ako vi pogledate opet prethodnih 10 godina, mi imamo izrazito negativan prirodni priraštaj. Višak umrlih nad rođenima je kumulativno oko 500.000, oko pola miliona ljudi. Kada gledate otprilike neke procene koliko ljudi godišnje napušta zemlju, dobit ćete isti otprilike takav broj. Tako da mi iz 10-11 godina smo ostali bez blizu milion ljudi. Tako da, ako ne radi se o... Mislim, vrlo je važno kakvi su vam uslovi u bolnicama. Vrlo je važno koliko su oni plaćeni, tako dalje. To su elementarne stvari. Ako nemate, kako kažem, jedan širi društveni kontekst koji omogućava ljudima da barem pristojno žive, oni će početi da odlaze u inostranstvo, što je kod nas inače masovna pojava. I ovde, pre svega, nije pitanje, vrlo je važno pitanje uslova, ali ovde nije to primarno pitanje. Ovde je primarno pitanje to što vi imate u Srbiji već godinama ozbiljan nedostatak zdravstvenih radnika, jer najviše zdravstveni radnici napuštaju Srbiju. Tako da, i to vam je sad i taj negativan prirodni priraštaj, jer tako, nije samo populaciona politika u smislu nataliteta, nego imate tu, zašto mi imamo toliko umrlih, zašto toliko ljudi umire od kardiovaskularnih bolesti, zašto toliko umire od obstruktivnih bolesti pluća i tako dalje. Mislim, vi ovde imate probleme i zagađenja i nezdravog života i nedostatak te osnovne, da kažem, sportske kulture ishrane i tako dalje. Tako da ovde su ozbiljni problemi i oni su i blisko povezani, jer vi da biste stimulisali nekoga da poveća natalitet ili da ostane u zemlji, vi morate da obezbedite jedan, pre svega, da kažem, sigurniji društveni kontekst, da vi obezbedite mladim ljudima da imaju određenu izvesnost u svom životu, a ne da prosto živite u zemlji koja je selektivna, koja je arbitrarna i pre svega koju karakteriše neizvesnost. Nije samo u pitanju standard života, važan je i standard života, naravno, ali ovo je u pitanju nedostatak kvalitetnih javnih usluga, visoka korupcija, kriminal i tako dalje. I to su
jedna nesigurnost i to spada sigurno među najvažnije faktore zašto pre svega mlađe ljudi odavde odlaze ili ne vide svoju budućnost. Jer sećam se, u aprilu je Krov mladih je sprovela anketu. Ja sam se, prosto mi je bilo žao kada sam pročitao da 50% mladih planira da napusti zemlju. Da. A kada čujete, recimo, to da je važna socijalna kohezija, smanjenje nejednakosti, vi ste takođe pisali još jedan tekst za velike priče upravo o manipulaciji kupovno moći nejednakostima. Jer kada čujemo juče da je smanjena stopa siromaštva, da je najvažnije da se zapravo podigne standard onima koji gore žive od većine i tako dalje, je li to manipulacija nejednakostima ili je to dobra vest? Smanjena stopa siromaštva, smanjena stopa nezaposlenosti? Pazite, da vi uopšte takve politike praktikuje, to je stvar elementarne pristojnosti. Mislim da vi imate ovde jednu masu ljudi, to je otprilike 28-29% ljudi koji žive na pragu siromaštva ili socijalne isključenosti. 20 smo čuli juče. Nije tačno. To je oko 1,9 do 2 miliona ljudi u Srbiji izrazito siromašno i velike su nejednakosti. Prosto u poslednjih 10 godina je došlo do velikih, te kažem, divergencije između siromašnijih slojeva društva i kreiranje jednog sloja ultrabogatih ljudi, 1% najbogatijih i tako dalje. I to jeste naravno sve štetno, ne samo za privredni rast, nego na taj način se i razara politički sistem, jer vi dobijate jednu, da kažem, politekonomsku elitu, znači jednu blisku simbiozu između ljudi koji su na vlasti i njima bliskim biznismenima ili pripadnicima organizovanog kriminala koji postižu toliku moć da ne samo da mogu da utiču na izbore, što mi i vidimo da se dešava, nego mogu da utiču na to da se donose zakoni koji njima odgovaraju. I sad, vama je taj primer upravo ovaj nacionalni stadion, projekat Expo 2027. To su upravo primeri te prakse, gde je zapravo cilj skretanja javnih resursa u privatne džepove i enormnu koncentraciju bogatstva. Mislite, novi lex specialis koji je... Tako, pa, mislim, vi ste pre toga imali zakon koji je bio upotrebljen od 2020. do 2023. Taj zakon je ukinut na insistiranje Evropske unije, gde ste vi imali neke specijalne projekte od izuzetnog značaja, gde je uopšte zakon o javnim nabavkama nije važio, da vi sve možete o nekim bilateralnim ugovorima i pregovorima da dogovorite ko će dobiti posao, pod kojim uslovima i tako dalje. I pošto je taj zakon ukinut, zapravo ovde je sad iznuđeno rešenje lex specialis da ima sad važan biznis ne bi propao. I onda se vi sad, na primjer, čudite što su pokradeni izbori. Pa da li ljudi shvataju koliki je ovde novac u pitanju i koliko će se oni dodatno obogatiti? A je li tačno kad kaže Siniša Mali da je to najveći ekspor, najveći razvojni potencijal naše zemlje? Ma sve je ovde najveće i litijum je najveći, sve je najveće. Ovde svi pričaju o BDP-u, one pričaju o troškovima i o tome kako se ovde generalno tretira radna snaga. Pa evo, imali ste sada primjer masovnog trovanja od lepka, mislim, oni su sledeći dan natrali ljudi da dođu i nova tura ljudi se otrovala. Mislim, a kad pričaju o BDP-u i kako će da utiče na BDP iskopavanje litijuma, tu se obično preskače, se kaže da svi ti projekti moraju da imaju cost-benefit analizu. Ok, benefit analiza je povećanje zaposlenosti i BDP-a, niko nam ne kaže u tome koliko su troškovi. Jer ti troškovi se mere ne samo u izgubljenoj poljoprivrednoj proizvodnji, nego da devastacije životnog okruženja, biodiverziteta i tako dalje. Koliko to košta i kakvi su uopšte efekti, da li će tu, šta će se dešiti sa tim prirodnim okruženjem. Ja se sećam da smo imali jednu studiju, čini mi se, Biološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koja je, koliko sam ja shvatio, ishod te studije je bilo da je takav projekat neprihvatljiv. Znači, o tome se ne priča, ali se priča o stvarima da ćemo mi imati, da će ti ljudi u Loznici od Bajne Bašte, kojih ima ne znam koliko, 105, 110 hiljada, jer tako nešto beše rekao, ali si samo me zanima koliko ih ima kad je dan glasanja, verovatno ih ima duplo više, imaće toliko para da će moći da bacaju te pare. Pa dobro, ali onda mogu i da se pitaju da li te pare mogu da kupe njihov životni vek, jer koji verovatno će biti drastično skraćen.
Evo, stalno nam se nameću izbori. Koje god pitanje da otvorimo, govorili ste, čini mi se, za danas, pre jedno mesec dana, o svemu što se desilo nakon izbora. Rekli ste da mislite da opozicija nije uspjela da mobiliše građane, parafraziram sada, da, politički. I evo, desilo se umeđu vremenu još jedan protest 16. januara, zahtev Ustavnom sudu za poništenje izbora, raspravu u Evropskom parlamentu, pismo Ursuli von der Leyen, 20 evropskih političara, sa druge strane targetiranje Crte od strane predstavnika vlasti. Kako se vama sada sve to čini kada uzmemo u obzir evo i predstavljanje ovog plana juče? Je li ta priča gotova ili ona za vas i dalje traje? Ja mislim da je gotova. A što se tiče, mislim, vidim po reakcijama iz sveta. Mislim, šta sad mi očekujem da će oni da reaguju? Mislim, ne znam šta će biti sa litijumom. Bili tamo u Davosu, ko zna šta se tamo dogovorilo. Vidite, mađarski ZET, odnosno predsednički ZET, kupuje ovde nekretnine. Slovačka firma preuzima neke ovde agencije. Koliko se ovde para pere? Kako da vam kažem, ovde se sve radi što je u njihovom interesu. Mislim, sad se mi čudimo što se, ne znam, ambasador Hill tako ponaša, a ne sećamo se da je nedavno rekao, ako vam se ne sviđa ova demokratija u Srbiji, pogledajte kako je u Severnoj Koreji. Kako kažem, oni imaju svoje interese i oni gledaju svoje interese i njihov interes ovde je, šta ja znam, politički mir, stabilnost, otklon od Kine i Rusije, jeftina radna snaga, obrazovana emigracija, devastacija životne sredine, njih demokratija ovde ne zanima, to je već dugo tako, ali se ponavljamo i ne možete da očekujete da će oni sada da brane vaše izborne rezultate, posebno ako vi kao opozicija niste bili u stanju to da radite. Jer nekako meni od početka nije tu bilo logično kako vi sada nema izbora dok se ne ispune zahtevi, preko noći prelazite u to, mi tražimo izbore i tu u Beogradu i parlamentarne izbore u istim tim uslovima koji su još gori nego 2020. kad je bio bojkot i onda ste očekivali šta. I u suštini vi kada pogledate tu političku kampanju, vi ste s jedne strane imali predsjednika koji je potpuno dominirao. Vi iz tih naprednjaka nikog niste mogli da primetite. Suvereno vodio tu kampanju, a ovde praktično političke kampanje kao i da nije bilo i došli ste do jednu apsurdnu situaciju da Proglas koji nudi neku relativno neutralnu poruku tipa izađite na izbore da bude vidljiviji od političkih partija koje sutra treba da kreiraju okruženje u kojem ćete vi da egzistirate i da odgajate svoju decu. I onda ste došli do toga da kažete, e sad se mi čudimo, pa i pre je bilo toga, unutrašnjih migracija i migracije iz Republike Srpske i tako dalje. Ovde se zapravo desila njima jedna srećna okolnost koju oni naravno nisu iskoristili, ne znam zašto. Prosto su građani primetili arenu. Da se arena nije desila, ovo bi sve prošlo i ne bi se ništa sad posebno desilo. Jer ti bugarski vozovi, dupli birački spiskovi, kupovina glasova, fiktivni potpisi za stranke, pa smo mi to videli samo što brzo zaboravljamo. Kažemo, sad se čudimo što su Mađari osvojili u Južnoj Srbiji veliki broj glasova, posvojili su i 2020. godine. Mislim, ovaj inženjering deluje, a vi ako se postavite kao opoziciji, kažete se zaštitit ćemo svaki glas, pa kako ćete zaštititi glas kad niste imali kontrolu ni u Beogradu, a kamoli u celoj Srbiji. I sad još se govori o tome da se nema dileme da treba prihvatiti mandate u parlamentu, ali okej, nek prihvate mandate, ali vi mislite da ne treba? Ne radi se o tome šta ja mislim i šta ne mislim. Ishod je jedan, a to je da ste legitimizovali krađu na izborima. Znači, sve ostalo mogu da budu neke interpretacije, ali jeste. Vi možete kažete, na primjer, mi treba da uzmemo mandate, pa onda da bojkotujemo rad Skupštine. Pa čim ste uzeli mandate, vi ste legitimisali izbornu krađu i tu, i samo mogu da vam kažu oni, da, vi uzimate novaca, nećete da radite. Jer naravno, vi ako ste poslanik, vi imate određeni, imate posla tamo, morate dolaziti na sednice, da idete na skupštinske odbore i tako dalje. Moramo da završavamo tako da bih vas za kraj vratila ponovo na ono što smo juče čuli, a vezano je za obrazovanje.
Vas kao profesora univerzitetskog pitam da li vas raduje što ćemo otvoriti najveći naučni centar, kako smo čuli, Bio4 u Evropi 26. godine, novi fakultet muzičkih umetnosti, nova krila fakulteta likovnih primenjenih umetnosti. Čuli smo, bit će povećane plate univerzitetskim profesorima. Da li se radujete tim? Mislite li da su to dobre vesti što smo čuli? Pa nemate, kako kažem, nemate vi čemu da se radujete kada živite u zemlji gde je jedna vlast i jedno zločinačko udruženje koje je usmereno na autogenocid, jer tako dalje. To je ono što mi ovde živimo i to su ljudi koji kažu pa šta ako je neko uzgajao 2 tone marihuane ili da su neki policajci koji su upravo otkrili tu plantažu, da su to zapravo kriminalci koje treba eliminisati. Znači, vi imate, ja se sećam, 2018. godine usvojen je zakon kojim su legalizovani lažni doktorati. Sada ste imali krajem 2023. negde u septembru da su... kad je opozicija pokušala da opstruiše rad parlamenta, pa su oni doveli one ljude koji su ih tamo ogradili, oni su usvojili 100 zakona i podzakonskih akata, niko ne zna tačno šta je usvojeno i to je bio rezultat te opstrukcije, a među tim zakonima je usvojen zakon kojim su legalizovane lažne diplome osnovnih studija. I sad vidim da je u Bosni neka akcija gde se razbije taj lanac izdavanja lažnih diploma na fakultetski diploma, pa sad kada vi sve to saberete i oduzmete, ja bih volio neko da, kad bi mogao da uradi analizu od svih ovih ljudi koji upravljaju ovom zemljom, koliko tih ljudi ima te lažne diplome iz Bosne, lažne doktorate koji su 2018. godine legalizovani, lažne diplome koji su sada legalizovani itd., pa ćete vidjeti u kom smeru ide naše obrazovanje. Jer tako se proizvodi štetna selekcija. Vi sa jedne strane imate studente koji su odlični, koji rade, koji se zalažu, ali oni u jednom partijsko-nepotističkom sistemu ne mogu da napreduju i tako vi eliminišete talenat. On tu ili ovde tumara na marginama ili, čemu ja često ne želim da se prepustim, ali neki od njih i ulaze u partiju, ali većina njih optira da napusti zemlju i kako vam kažem, po definiciji zemlja koja se napušta nije zemlja dobra za život. Naša reporterka sada se baš nalazi ispred fakulteta na kojem vi predajete, ispred Filozofskog fakulteta, jer se rekonstruiše plato. Jel to znate? To vam je simbolika, jel tako? Čega? Ja tamo radim 20 godina, to je razvaljeno. Barem 10 godina je to razvaljeno i sad eto neko se setio. Ali sećate se kad su bile one rupe pa je Vesić slao inspekcije na plato, pa da fakultet treba da plati kazne i tako dalje, sad eto odjednom ispada da je to ipak nadležnost grada. I to vam je to gde se mi vrtimo. Šta će biti od toga, ne znam. Ja iskreno vam kažem, ništa ne očekujem, ali opet, mislim, čak i da nam to urade, taj plato i tako dalje, opet ostaje okruženje u kojem živimo, koje me ne čini ni malo srećnim. Mislim, prosto... Hvala vam puno. Mislim, te priče o kvantnom skoku i tako dalje, sve se to nekako uklopi. Hvala vam puno što ste bili gost Novog dana.